Kažite što hoćete. Kredit, druže Mitroviću, hoću kredit. Opet? Pa recite, šta radite vi tamo dole s tolikim kreditima? Investiramo. U šta? Konkretno, budite ljubazni, pošto ja u ovom vašem planu ne mogu da se snađem. Ove 4 milijarde, na primjer, na šta su otišli? Na piliće. Kakve piliće? Pa, podigli smo u Grapovu farmu za brzo gajanje pilića. Ali otkad se vi građevinari bavite pilićima? Pa, otkad smo izgubili posao sa ribljim jajom i sa kavijerom, pa da bi izvadili štetu, prešli smo na piliće. Znate, oni brže rastu i odmah vraćaju uložena sredstva. Čekajte, ja pokušavam da vas pratim. Koji kavijer? Pa iz Morave, od Moravskog šarana. Zar u Morave ima kavijera? Pa, nažalost, nema. Zato smo i zapali ovu situaciju u kojoj smo. Tražili smo sve do ušća, nema, pa smo prešli na pilić. Dobro, a gde vam je to? Evo, dozvolit ćete. Pa tu se ni Bog otac ne bi snašao. Jesu li ovo ti pilići? Ne, to su kunići. Kakvi sad kunići? Pa... A pilići gde su? Pa pilići su pocrkali, lane smo imali, dozvolite te, pileću kuglj, sada više nema. Ali zato su tu kunići, evo kunići, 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 kunići... Čekajte, čekajte, stanite čovječe. Zašto ste vi dobili kredit? Pa za kupovinu buldožera. Zašto mi onda gurate ove životinje? Odakle vam ovoliki kunići? Pa množe se... Druže, Mitroviću, mnogo brže nego što smo predvidjeli, znate, već imamo poteškoće sa smeštaj. Ne interesuju me vaši zečevi. Gde su buldožeri? Nismo prodali. Pa, evo, nema problema, sve ću da vam objasnim, druže Mitroviću. Evo, pošto kunići niko neće, jer im je meso mnogo tvrđe nego što smo predvidjeli, prodali smo buldožere. I sad je manjak 2 milijarde. Aha. 2 milijarde? Da, evo, izvolite. Šta da izvolim? Šta mi pokazuješ? Bankrotu jedan. E, izvinite, druže Mitrović, ja nisam došao ovde da me vređate. To su prolazne poteškoće. Čim pokrije manjak, isplaćujem plate, vraćam dug i ulažem u posao sa Nutrijom i Renom. Samo da odobrite taj kredit. Kredit? Zašta kredit, čoveče? A vas ni lepa brena ne bi mogla da spase. Ni lepa brena. Kakvu nam garanciju daješ? Pa, kuniće. Vam? Šta? Pa vama ostaju kunići. Ako ja propadnem s ovim poslom, mislim sa ovim Nutrijama i Renom, vama ostaje 58 milijada komada kunića. Tu je kožica, meso, loj, onda creva za ove instrumente.